Naravno, zajedno za Šumadiju je odgovorna, državotvorna, parlamentarna politička partija koja ide onim ispravnim putem i rasuđuje korektno. Srbija je ustavna republika u kojoj postoji pravni poredak i u kojem se javno mora bar izabrani predstavnici građana i političke partije izabrati koje su angažovane na ustavno proklamovanim ciljevima i njihove afirmaciji, da zastupaju, otvaraju i rešavaju sve prisutne probleme društva u interesu građana. Zato vam ukazujem da je ova akcija i zahtev parlamentarne stranke zajedno za Šumadiju. Da se smeni rukovodstvo i ispita stanje u policijskoj upravi u Kragujevcu, jedna državotvorna politička akcija, jer afirmiše slobodu građana iz koje izvire suverenitet Republike. Ako mene lično pitate, u ovome vidim najdržavotvorniju političku akciju na političkoj sceni Srbije. Mislim da je ova naša akcija, veći stepen državotvornosti i afirmacije suvereniteta Republike Srbije nego bilo koja politička deklaracija u opticaju i sa mnogo više pažnje na velikoj sceni